Kreativnu blokadu rešavaš kao svaki ozbiljan problem. Prvo je prihvatiš, a onda je ignorišeš. I tako prođu dani i nedelje. Nastaviš da ignorišeš. I taman kažeš sve okej. A onda padneš i uđeš u mrak. Kako izaći iz tog mraka? Kako izaći iz kreativne blokade? Here I come. Oh, here I come. Oh. More. Može. Izgleda da ovo omaže.